Vaš novi vođak će da bude moj dragi prijatelj iz Ubaja Stepanića. Tako da vam želim puno motivacije u ovoj najbolji. Držite se jako i da zaboravite. Evo te Stepanića! 150 km, ljubim vas, Vanja. On će postati za potrčka da je nema. Oće dobar iz Dejana, onda će reći kao da se riješe neke stvari, ali ono, već. Da mi jako žao, prvenstveno što je napustila zadrugu, ali to je njena bila želja. Šta da kažem? Da li je moguće da ti u ormaru i dalje imaš igračku? Tebe, vidjet ćemo se, mašina. Nemoj se praviti lud, donio si igračku, znači slagala sam ormar, ti si je dolje nađe. Donela mi je ljučak sam igra. Kad sam ova stvar donela tu igračku, ali bilo izi trebati. Maknut ću, jebo, cijeli će založiti za lagaonicu ili nešto. Muškarci, dignite mi klupe! Čestitam, kolega. Poštovani. Vječnost ima da traje. Samo da ne napravi to. Nije valjda toliki debil. A šta ti misliš što može napraviti drugo? Pa nisam ja... debil. Ona ljudickoma nije dobar. Dolazio sam jutro s majmuni, samo ste spavali. Dobro veličina. Što si nam dolazio? Da vazite mi, jeste živi. Ti dobro veličina. Da, da, odlično, odlično. Imam ja, bre, tamo, koliko hoćeš, zabrkaj se u drugu treću. Da, najgore mi što nam tih velikih Nike. Da, što još jedne, ja. Ono, iste kom što nisam ponao, čovječe, nisam ponao. Imam, bre, ja to mi za nove. I zabrkaj se u drugi džak, pa izabrkaj. Znaš što sam ti htio reći? Da neće ovaj... Da vidim, jeste živi. Idiot staviti nju ideja na ovom. A? Da neće ovaj idiot staviti nju ideja na ovom izolaciji. Ijo, nas... Pa mislim, kao naš ono da riješite što imate, samo da njemu napravi još gore, razumiješ? Pa pite Boga. Ja ne znam uopšte šta je u njegovoj glavi. Koliko sam se radovao da čujem one budalaštine što će da izgovori sad na preseču. Ma ja neću ići u izolaciju. Ne, to ne mislim da je toliko budala. Nek me kazne, mislim šta ja sad tu opet, razumiješ, spavati jedno do drugog. Ma kakvi mi slučaj. Momak i tako u ovom nervnom rastrojstvu još... Ma kakva, ne Bože, neodrživo je sve ovo ako se na taj način bude igralo. A meni bi to bilo bolesno. Real. Imaš milion zajebancija ovdje. Za koliko mjeseci, naš ono za par mjeseci. Da će bar vas oboje opet poslati. Ma neće, to im više nije zanimljivo. Pa dobro, ti nisi sada nekoj svađa s tim cara, jel da? Više, pa smihiću nisi. Pa nećete ste, nećete. Još uče govori, ako budem gazda, da ćete veliki budžet, ovo ono, mislite si jel? Ne, neće. Ako budiš gazda, samo nemoj to napraviti, jebe mi se za budžet.